Ja sam Boško Joković, nalazite se na YouTube kanalu Vreme istine. Ovaj videoklip će biti kraći nego inače. Ovih nekoliko dana sada praviću kraće klipove, postoji razlog za to. Ljudi bliski meni znaju zašto se to sada dešava, a u narednih nekoliko dana saznaćete i vi. Tako da budite sigurni da apsolutno postoji razlog za ovo što objavljujem kratke videoklipove i što se ne bavim nešto preterano sada dokazima. Kada budete čuli o čemu se radi, bit će vam sve jasno. Tako da u narednih nekoliko dana shvatit ćete šta je bila poenta svega ovoga. Želim samo u ovom videoklipu da vam pokažem kako gospoda iz Leviatana se obraćaju ljudima kada ih pitaju nešto na Instagramu ili na Facebooku. I to direktno sa profila pokreta Leviatan. Znači, ne sada privatan profil Bihalija, onog Trišketa i ovih ostalih. Ne, ne, ne. Ovo je zvaničan profil pokreta Leviatan. Ostavit ću screenshot ovde. Tako da, eto, vidite kakvi su to bolesnici. A u narednih nekoliko dana bit će vam jasno zašto sam sada malo usporio. Kada se bude završilo to što treba se završi, onda nastavljamo dalje sa istim tempom, nastavljamo sve isto. Takođe imam da vam pokažem kako je Leviatan i Pavle Bihali, kako su uzimali novac za otvaranje navodne klinike koju nikada nisu otvorili. Priložit ću dokaze koje ćete videti da su ljudi uplaćivali novac, čak imam i te screenshotove sa PayPala, sa računa, ljudi koji su pisali evo uplatili smo novac za što preotvorite kliniku itd. Te klinike nema, ili barem ja ne znam da je ima. Tako da su oni i tu izvršili jednu prevaru, što se tiče toga, ljudima su uzimali novac, varali ih da će da otvore kliniku, ali nisu otvorili. Ali dobro, da ne pričam sada o tome, zato što vam neću pokazivati sada to, sada ću vam pokazati samo ovu prepisku koju ste videli. Eto vidite kako se odgovara, kako odgovaraju gospoda. Naprimjer, meni ljudi žalju, ima tih par mentolčića koji se javljaju, pogotovo neke ženske osobe koje su, ja ne znam, mislim, pričaju da će mi doći glave, žensko će mi doći glave, prvo, lutko, moraš biti u Srbiji da bi mi to rekla, nego ja takvima i ne odgovaram, a pogotovo da vređam na ovaj način. Mislim, videli ste kakav je to rečnik, tako da budite uz kanal Vreme istine, bit ćete jako, jako prijatno iznenađeni kada budete saznali šta je u toku i kada se to bude završilo, bit ćete jako iznenađeni, prijatno iznenađeni i tek onda ćete shvatiti da, to jest shvatit će oni koji sumljaju u moju priču i u borbu, ljudi koji me prate od početka znaju da ja što kažem, ja to i uradim, kad krenem nečim da se bavim, to završim uglavnom do kraja, ali vi koji sumljate, shvatit ćete da ova priča nije bez veze i da moja borba nije bez veze i onda ćete se naravno i vi priključiti, kao što je i pre bilo ljudi koji su sumljali, pa onda kada su shvatili, priključili su se mom kanalu i shvatili su da ja ne lažem. Dobro, ja vas ne krivim, naravno da sumljate, što biste verovali meni? Nemate razloga, ali tako? Ali uverit ću vas da sve što pričam da je apsolutna istina i da sve što kažem ja ispunim. Evo opet ću reći da ljudi koji me prate od početka znaju da je to tako i da nemam razloga da lažem. Ništa ljudi, ja vas pozdravljam. Budite uz kanal Vreme istine, jako brzo bit će objavljene jako, jako lepe vesti koje će vas iznenaditi i koje će sve vas koji me pratite i podržavate obradovati. Ništa ljudi, pozdravljam vas, vidimo se u narednom klipu. Ćao, do vidjenja.